哦，这个特别难吃的。Nalazimo se na autoputu Kruševac, Vrnjačka Banja. Idemo da posetimo jednog poznatog doktora, zubara, koji je moj školski drug, znamo se preko 30 godina. I ovo je moja lepotica Ana pozadi, evo je moja sestrića. Za drage. I ovo je moja sestra. I verne fanove. Da. Lune. I evo vozimo se i slušamo neku muziku koju sam ja skoro zaboravila, ali ovo je nešto kao Kolce, tako da dođe mi ono, znate, da izađem iz kola pa malo Kolce napolje da odigramo. Znači, idemo za Vrnjačku Banju i ovako uživamo. Ovo kažete, putovanje je jako prijetno, jer je vozač ekspert. Vidite kako mi izgleda Ana, ona je kao ceca, kako je lepa. Hvala, a moja sestra, lepotica, reči. Da, a moja sestra lepotica je kao lepa Brena. Samo što je crnka. Samo što je crna, nije se, da, treba se farbu plavo, možda je ufarbamo noćas. Pa da postane prava lepa Brena ova. Tako da, ona obožava ovog, kako se zove, sa lepom Brenom ona. Ja? Da, ko bila? Ono što? Sašu. Ono obožava Sašu. Obožavam ga. Da, ono obožava Sašu, onog iz Pinka, Zvezde Granda. Moja sestra obožava Zvezde Granda i Sašu. Saša, kako se preziva Saša? Saša Popović. Saša Popović, da, Saša Popović, Zvezde Granda. I, zato šta, sve mene, u porodici su svi muzički obdareni, sve mene. Ja jedino imam glas da me niko neće da čuje i ne treba da me čuje kako pevam. Ali zato si jedan od boljih novinara. Ali zato sam, da, malo onako dobro pričam. A one su dobre pevačice, imaju glas kao Slavovi, kao Miroslav Ilić, evo ovdje su Mrčevci, tu negde prema Čačku. Šta vi lepo Brena imaš, izjavite se. Za kanal. Ne, ne imam šta da... Pa kako ste ostali bez teksta, Moliću? A vi, Ana, ajde ja, neku pesmu da čujem. Da je jako lep dan, sunčan, prijatna vožnja, udobna. I ja čak da se idemo u Vrnjačku Banju, da se lepo prevedemo i ovaj dan prevedemo na najbolji mogući način, kako mi znamo. U zdravlju, sreću i veselju. Naravno. Sutra imamo jednu emisiju. Bićemo gosti na emisiji Jefimija. I večeras idemo da se vidimo sa jednom novinarkom. Ali imamo takođe i kafansko veče. Idemo u kafanu večeras. Gde idemo u kafanu? Nova priča. Nova priča za kafanu, a? Nova priča? Je li to kafana Nova priča? To je kafanica... Je li to kafana se zove Nova da, priča? Da. A, da, da, izvinite, ja nisam znala. Kafana se zove Nova priča. Tako da, znači, idemo kafanu Nova priča? Da. Okej. Okay. To je neka nova, verovatno ja nisam čula za to. Ali nije važno, vode me negdje večera sa neku lumperajku. Kaže da ima neka pevačica tamo dobra, ali ima? Pevač, šta ste mi? A pevač? Okej, okay, pevač. Tako da idemo i to da gledamo malo, da vidimo. I eto tako. Znači, mi smo se ovako kao uskurile u ovo kola. Kako je to terminologija? Mi smo se ovako, znate šta, spakovali kao. I eto, na putu smo za... Evo, ulazimo u Štulac. Evo, ulazimo u selo Štulac. Štulac? Kakav štulac? Jedna, 5 minuta od Banje. Kakav štulac? Kakav štulac, bre? Nije štulac. Štulac. A? Štulac? Pa nikad čula nisam za to selo. To je možda prigradsko naselje. Još prigradsko. Ovo je, to je kao malo naseljice neko. Ali štulac, baš mislim nešto, možda, možda škulac. Možeš. Gde misliš neko? Kao ona.
Evo sad je moja sestra dala gas, pa mi malo to da nagazimo. Znači, sada prolazimo kroz Štulac, a večeras idemo u novu priču. Društvo, da. I bit će neko odgrčno društvo noćas.